Ja sam Aleksandra i moj dan počinje negde oko 6:15. Imam 2 sina i živim sa 2 dečaka, tako da sam ih jako brzo morala da ih naučim da se brzo spremamo i da u roku od pola sata uspemo da izađemo iz kuće. Izlazimo iz kuće već oko 7:10, zavisi na koji način idemo na posao i u školu. Dakle, dan počinje poslovni negde oko pola 8. Radim u Penzijskom fondu Republike Srbije, dakle radim u državnoj firmi, radim u sektoru za odnose s javnošću i to baš radim u korisničkom servisu. Kad dođeš kući s posla i ostaviš tašnu, onda počinje ono drugo radno vreme gde moraš da završiš sve one stvari. Sređivanje kuće, pripremanje hrane, nabavku hrane što puno oduzima vremena, ali i briga oko dece naravno. Ima tu puno tog fizičkog posla, ali briga o porodici je mnogo više od toga. Da se naprave prioriteti, da se porodica stabilno napravi, da se vaspitaju deca, da se bavi čovjek njihovim obrazovanjem i napredovanjem. Ja recimo vrlo često umem da ne skuvam ručak popodne, nego da ostavim to za noć, jer ipak mnogo važnije da odem na utakmicu koju igra stariji sin, na koje mogu da ode potpuno sam, jer je veliki, otići će na turnir, odigraće utakmicu, ali ja treba da gledam tu utakmicu i on treba da vidi da sam ja na toj tribini i da iskoristimo priliku za razgovor pre i posle da bismo se povezali. Moj hobi su čitanje i vožnja bicikla. I uvek se trudim kako znam i umem da odvojim sebi vreme za to. I to je potrebno onako napor da se nađe vreme. Kako deca rastu, potrebno ih je naučiti da svaki roditelj mora da ima vreme za sebe. Moji klinci znaju kao mama čita, ne dire, 15 minuta, 15 minuta. Ja osim toga imam, to ne mogu nazvati hobijem, radim za Gorsku službu spasavanja, njihova sam saradnica. To je jedna sjajna volonterska organizacija. Ja sam se uključila onoliko koliko ja mogu. Ja nisam spasioc, ali ja zato imam neka znanja iz odnosa s javnošću. Njima je to jako važno. Došli smo posle 8 sati rada, neko i 9:10, umorni kući, a nastavljamo drugo radno vreme. To nije lako uklopiti i traži puno organizacije, puno menadžerskog posla i to najčešće rade mame. Tako da mi je prosto žao što ne vidim mnogo više žena na onim jako odgovornim menadžerskim pozicijama, jer ja smatram da svaka žena je jako dobar menadžer. Čak i ona u seoskom domaćinstvu. Ona upravlja svim resursima jedne male organizacije. Izražavanje vrednosti tog rada u novcu nije zbog toga što neka majka ili žena želi da joj se to plati, nego da bismo lakše shvatili vrednost. Trebalo bi da se prepozna sav taj rad, što ja kažem veliko drugo radno vreme, sad ta briga o porodici treba da bude prepoznata i vidljiva u ovom društvu da bi se znalo zašto je potrebna pomoć. Svi jednostavno da prepoznaju koliko je to značajan i važan posao, da ne beže od njega, a onda će i deca lakše da se vaspitavaju, da se uključuju u te porodične uloge i da dele posao sa roditeljima i da dele posao nekoj svojoj budućoj partnerskoj zajednici.